Iako su i mnogi predviđali pad u zaborav mesec dana po okončanju prve sezone reality show programa Zadruga, u kojoj je odnala pobedu, Kristina Kija Kockar je 4 godine kasnije tekako aktuelna u javnosti. Većinom sam nastradala od strane fanova i civila, nepoznatih ljudi koji su medijima slali moje fotografije. Slikali su me na planini, na plaži, u avionu. To nisu paparaci. U svetu se paparaci veru po drveću da naprave fotografiju, jer je to tamo mnogo više plaćeno nego kod nas. A kod nas je to redak slučaj, takva je pevačica. Kod nas same zvezde zovu paparaci da ih slikaju. Mada su neki ljudi sa kojima sam se družila zvali paparaci da slikaju nas zajedno, bez mog znanja. Proslavila sam sve te koji su se pojavljivali samo. Oni su se proslavili, iskoristili me, a ko je pratio zna ko su ti ljudi. Kao i to koliko su jadni ispali, pravići se da su ne znam ni ja kakve zvezde, dodala je. Ja nikada nisam želao da budem javna ličnost, čak ni kao dete. Čitala sam svaku žutu štampu koja bi mi došla pod ruku. Volao sam da čitam o tuđim životima, sada kada se tako piše o meni, više ne volim toliko da čitam jer mi bude teško. Poistovetim se sa tom osobom jer znam kako se ja osjećam kada pročitam nešto o sebi, kada me neko potkači ili kada se razvlači neka afera, istakla Kija. Razočarala me mnogo ljudi od kada sam postala deo tog sveta. Nekada sam se ljutila na novinara, ali sada sam shvatila da oni rade samo svoj posao. Mi ljudi imamo to nešto u sebi da volimo loše vesti, to nam je urođeno. Pa tako kada se desi sa obećajke, ne okrećemo glavu nego gledamo.